ouvimos. Vocês vão ainda vos querem. Jeste, braćo, samo da vam poželim srećan početak nove godine, da vam se ostvare sve želje, da vam bude ova godina još brža, još dinamičnija i da ostanete najjača familija na Balkanu. Za početak klipa idemo da stavimo zimske gume, pošto ste svi to tražili. Tako da gledat će tera najvjerojatnije i po snegu, to ćemo isto da snimamo. Kako ovo roba pozadno? Zimske gumice. A sjetio si se, brate? Gde si, bre? To malo smiri, a? Novi klipovi, a? Novi klip za početak nove godine, šta imaš da poručiš najjačoj braći? Ćemo kao prošli put ili srca? Ne, ovaj put iskreno. Da se subscribe-uju na kanal, za početak. Da, znači obavezno svi subscribe koji gledate, a niste pretplaćeni. Ako se pretplate, šta je još dobijaju? Pazi, prvo i osnovno sigurno će jebati. Dobro, to dobijaju uz privezak, ali još kad se pretplate, onda će duplo, znači dva puta će jebati. Aha, dobro. Onda, pošto gledaju klipove, bit će brži. Dobro. To svakako, to mnogo brži, da će postati malo nenormalni. To je zapravo dobro, kad bolje razmislim. Ja bih na njihovom mjestu poručio privezak. Realno neki Dux, nova kolekcija Duxeva je na stranici, znači svi brzo da pogledate. Neko gre ljubav, neko pungas Dux, jebi ga. Ne znam, vidite koliko je ovo iskrivljeno. Dve ćemo da uzmemo na kraju, dve imamo, kačimo, čekamo prvi sneg, a? Kažu da golf nije praktičan auto. Stavili smo socijalne gume. Nema se para. Zato ide gaz, braćo. Šta radiš to je? Ne gledaš bre, aj vozi bre, čuti tu bre. Stide da mrazi. Ja sam zajeban da mrazi. Imamo ovdje neke poklone iskreno. Flash bang. Na nas ovo. Ovo je već bomba. E, ovo je posebna stvar za nevaljalce. S ovim vas vežemo i onda vas jebemo. Praktično pre svega. Ajde da se vežemo. Ja volim malo agresivno. Zaustavio vas interventna, a vi imate ovo sve kod sebe. Šta bi rekli, bret? Sada sam interventna, ja bi samo prekrstio i otišao, bret. Dovolj. Na ovo keža smo kupili gume sad. Dakle, bre, gde smo mi to došli, da li je moguće? Smo da opire škola ovako, baš ti. Jednom u dva meseca, bret, tamo. Te jeste, drugari, trenutno je 9 ujutru, pa da započnemo još jedan dinamičan dan i da vam ispričam šta ćemo sve to raditi, gde ćemo sve to ići. Šta radimo? Znači idemo, farbamo felne i prestočimo auto u foliju. To neću još ništa da vam otkrivam, to ćete da vidite sve dalje u klipu. Da li mi vjerujete da svaki put izgubim barem 5 minuta na ulazku i izlazku iz garaže koliko je auto nizak? To je zabrzo ovako. Stajao dva dana. Čekamo nacrto. Ne, da. O čemu se zapravo radi? Prvo se zahvalim NS Wheelsu iz Novog Sada i Black Glassu iz Beograda. Imaćete njihove linkove dole u deskripciji videa. Obavezno ih posjetite, momci rade posao sjajno. I naravno zapratite Black Glass na Instagramu i zapratite NS Wheels također. Idemo prvo do Black Glassa da izaberemo nijansu folije. Neću još da vam otkrivam koja je boja. To ćete da vidite najverovatnije u sljedećem videu, ako ne u ovom. Iskreno, dugo sam se dvoumio koju boju, koju nijansu. Tako da idemo do Black Glassa da zakažemo termin, pa onda idemo za Novi Sad u NS Wheels da rade felne. Također, neću vam otkrivati koja će biti boja felni. To ćete isto da vidite malo kasnije u klipu. Ali nadam se iskreno da će vam se dopasti kombinacija. Zato što sam težio da bude nešto malo drugačije i da auto bukvalno onako bude jedinstven na ovim prostorima. I hteo bih da se zahvalim prvo svima vama na podršci što ste mi omogućili da jednostavno mogu sebi da priuštim ovakve stvari. Tako da hvala vam puno na tome. I zato želim da vi budete deo svega ovoga. Tako da veliko hvala Black Glassu što mi izašao u susret. Hvala NS Wheelsu također, hvala momcima, hvala vama što ste mi omogućili naravno sve to, tako da nadam se da ćete uživati u klipu dalje. Jedva čekam da vidim kako će auto da ispadne, znači pod tolikom sam euforijom, da bukvalno ne mogu da vam opišem. Izabrali smo nijansu, ali nećemo još da im kažemo ko je. Auto ide do kraja nedelje, najvjerojatnije na preslačenje. Veliko hvala Black Glassu, kad će ti je preslačiš svoj? Pa ajde, pišite dole u koju boju. Ja mislim da treba neka roza, onako drečava. Dobro, da mi ide uz karakter, jel? Pa realno, pošto voziš pederski auto. Pa da, i onda mačkica, razumeš? Jedan mali lapsus. Bukvalno smo izabrali foliju, krenuli za Novi Sad i razmišljam se kao da li je pravi izbor, da li nije. I ipak sam se vratio nazad, promenili smo. Idemo sad za Novi Sad u NS Wheels, da ostavimo auto da rade felne i da farbaju paknove, pa se vidimo poslije. Naravno, vlog nije vlog bez odlaska na pumpu. Sponzori, javite se, neće gorivo da se toči samo od sebe. A mi treba da snimamo materijal za najjaču familiju na Balkanu. Gde smo to krenuli? New set. Gde? Novi Sad. A, ja sam Pjengles rođen. Uručili smo prednji lip i zadnji difuzor, oni nam stižu iz Engleske tamo u februaru, tako da će auto kada se kompletira biti takva bomba, dižemo mu još snagu, auto će biti bruka. Stigli smo kod naših drugara u Novi Sad, evo ga auto od Kecojevića, poslije ćete da ga čujete. Auto ide uskoro u foliju, da vidimo ovdje šta se dešava.
znate da je ovo zabranjeno soba za tebe. Ne da mi nikako. Šta kažu ovde, najjača nalepnica, a? Što im se predstaviš, bre? Ja sam Gorčin Kecević, Kecević 27. Zapratite ga na YouTube-u, imat ćete dole link u deskripciji, na Instagramu takođe. Što malo ispričaš nešto o auto, kakav je projekat? Da je bio M3 projekat, znači napakovani su branici od M3-ke. Urađen je chip, straight pipe, gevinde treba, stignu intercooler i creva i tako to. Koliko ima konja sad? 310 od 330. Već gore lampice. Otkrio, brate, u koju foliju ide auto? Auto se radi u satin crvenu. Koliko je bio izdo, brate? 7 soma, to mu je. 7 milijana, da. Znaš da uživo izgleda mnogo brutalnije. Znaš, spoiler deluje sad ružno, sve je šareno. Ali, na primjer, vamo treba još da dođu oni nastavci, kompletan onaj difuzor. Da. Nešto možda nijance svetlije malo. Ostavili smo golfića da rade naši drugari, sam misliš kakav će felnet ispod. Krajnji proizvod će biti veoma dobar. To je to, mi se gledamo kroz 2 dana, pa da vidite kako su ispale felne. Čekaj bre, kakva je situacija? Napeta, zato moram da zapalim sada. Ali nemojte, a fušite, nije zdravo. Aj si ga sipao za 500. Malo sam prekoračio za 650. Uuu, radi firma jako. Pa mora, brate, malo da se razumeš ono, da se podvoji. Krenuli smo u Novi Sad da pokupimo auto i da imamo kako su ispale felne, da imamo šta su to uradili naši drugari, tako da gledamo se posle. Stigli smo po auto. Svaka čast. Baš ispala onako iskreno kako sam zamislio. Tijene Svils, svi brzo na Instagramu da zapratite, imate link dole u deskripciji. Šta ti kažeš, ti si zvezda, vrate, ovde najbolji. Top su ispala. I ja ću verovatno raditi tu boju. To se plaće. Uškura. Tu smo svi, pičemo malo na Mišelog da se provozamo. Babylon, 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 Babyl
podjesti kako su ispale, mnogo dobro leži. Telne su gotove, ide još folija sljedeće nedelje, tako da to bi bilo to za ovaj video. Radam se da ste uživali, zapratite nas na Instagramu ko nije, pretplatite se na kanal, izudarajte like na klipu, mnogo nam znači, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Ćao braćo!